Meni je jako veliko zadovoljstvo što sam danas u Subotici i da ovde u Jevrejskoj opštini, koja je jedan od organizatora, upravo pričam na temu bezbednosti hrane, odnosno prehrambene bezbednosti. Svakodnevno smo suočeni sa različitim stvarima. Kad kažem različite stvari, imamo brigu oko ekonomije, pa imamo brigu oko energetike. Naravno, pošto polazimo od sebe kao žene, prvo pitanje koje naši ukućani, a i mi sami sebi postavljamo, šta ima danas da se jede. E pa o tome šta mi jedemo, kako jedemo i da li ćemo uvek imati ono što nam je sada u tanjiru i šta je to zapravo u tanjiru, to je današnja moja tema. U procesu pripreme ove prezentacije razmišljala sam o tome na najjednostavniji način da ljudima prenesem nešto što mi već sve znamo. Ali kada sve stavimo ovako, poređemo na hronološki, šta su zagađivači, kako smo mi nemarni prema svom zdravu, kako smo nemarni prema drugima, a samim tim i prema sebi, ja kad sam završila ovu prezentaciju, onda sam pomislila, joj, pa šta? Koliko smo mi opasnosti. I onda ova sama prezentacija i motivacija i za mene, a nadam se da će biti i motivacija za sve one koji danas budu slušali ovo predavanje, da odgovorno i razumno se ponašaju, da to se sada obraćamo onima koji uzgajaju hranu, ali i nama koji kupujemo hranu. Od koga ćemo kupiti, da naučimo da čitamo etikete, da naučimo kakve sve opasnosti da se kriju iz onoga što mi jedemo. Jer ono što kažu ljudi, zdravlje ulazi na usta, ali isto tako i bolesti. Znači, i isto ima ona stara poslovica, ono što jedeš, kao i što ono, knjige čitaš pa si takav, isto i ovo. Šta jedeš, ti si takav. Zato apelujem da kada pričaju ljudi o zdravom životu, naravno, svi treba da vodimo zdrav život, ali moramo da budemo razumni. Jer pitanja hrane nisu samo pitanje budžeta, nego su pitanje jedne visoke svesti onih koji proizvode hranu, visoke svesti onih koji donose odluke u naše ime. Ja ne znam da li je javnost upoznata, ali recimo sad u subotu će biti jedan veliki skup u Beogradu i u nekoliko gradova Srbije gde će građani da svoj glas, da kažem, podignu još jednom protiv odluka koja će uskoro da se sprovode u Srbiji, a to je da se vrata genetski modifikovanoj hrani, da kažem, da se to liberalizuje. Smatram, a i nauka, da kažem, oni hrabri naučnici koji su dokazali koliko je to zdravo, jesti organsku hranu zdravo, a koliko je nezdravo unositi promenjene, modifikovane, da mi kao građani treba da dignemo svoj svijest i svoj glas i da našim donosiocima odluka jasno stavimo na znanje da ne mogu nešto što je možda u nekim zemljama prihvaćeno, da bude prihvaćeno i ovde, a na uštrb našeg zdravlja. Znači, to su neke od tema o kojima ću pričati danas, ali ono zaista na šta apelujem, a to je vodite računa. Znači, i vodite računa. Ako znate da neko proizvodi zdravu i dobru hranu, podržite ga, kupujte redovno od njega, poznajte svoje neke male domaćine, jer to je, da kažem, u ovim teškim ekonomskim vremenima jako važna solidarnost. Oni proizvode zdravu hranu, mi jedemo zdravo, a oni od toga žive. Tako da jedni drugima pomažemo i svima nam je dobro. I zato, kao predstavnica Alijanse zajedničko dobro, predlažem da svi rade na taj način, da nismo sebični, da onu informaciju ili nešto što je dobro podelimo sa drugima, a i radimo dobra dela za dobrobit svih. Eto, to je neka poruka. Jedan holistički princip. Jedan politički princip. CELCO zajedno sa Jevrejskom opštinom danas organizuje predavanje o bezbednosti hrane, gde ćemo na vrlo jedan popularan način, prijemčiv za sve prisutne, da objasnimo koje su to
zamke današnjice, gde se krije problem u hrani, kako se odbraniti od štetnih hemikalija, aditiva, sa naravno sve praktičnim savjetima sa sjajnom predavačicom Aleksandrom Bezim-Bojković. Organizujemo zajedno sa Jevrijskom opštinom. Prvi put smo ovde u sali Jevrijske opštine i nadam se u dugoročnoj saradnji.